neću da... Bili su ovi naši, reći... Ali nije, sad, ne, pa sad tek vidim da je... Ova lopta, bre, pogledaj lopta, bre, crno. Sad tek vidim da je Pilja i... Sad tek vidim da je Pilja i Maksina mama i... Uja igra! Sam ja rekao, ova prošla i ova da su ključne. Pa da. Što pa dobro? Pa misli da ovo može da bude nešto opasno. Pa ne znam. Nikad s njima nisu prolazili nešto. Ne znam ovaj... Dobili su ih ovde 2-1, pa 3-3, pa... A bila trojica oko njega je. Pa znam, ali treba. Pa jedino. Dobro, ali nije imala gde da prođe. Realno nije. Praniću si, dobro. Da, što? Što ne bio je? Kao zamet, kao pomoćnik. Gde si išao je? Zaječar, Niš, Odžac, ali usput je to bilo još nešto, mislim, katastrof. Katastrofa.
Posle ću da ti pričam za tak. Za? Za tak. Dva dana nisam išao mojim kolima. Nisam mojim kolijem. Nego sam išao Ducatijem sa kolegom. Sedim pored njega, napred. Znači i u torbi, ovo je košni torbi, bre, koža sve, mislim. Unutra mi tak, moj stoji. On skine sa tvoj. Ne mogu da verujem. Znači to dva dana. I Zaječar i Niš mi skine. Oj je. Života mi rođena, negde oko 3000. Nima i on je kuca. Ali on meni skido. Razumeš, a ja... Evo gol. Bravo, bravo! Samo spavajte, spavajte. Evo pozadnji vrlo je... Promaja duva. Promaja duva. Treće pa imamo napad. Skidem skoro 3000, 2009. Ne mogu da reklamiram, da budem srećan što mi je u oba slučaja i početno i krajnje svirao, da mi je svirao samo krajnje, skino bi mi sve od početka, razumeš? Znači, toliko im je osetljiv senzor da... Ne mogu da verujem, da. Nekoliko puta se desi. Ja ga držim ovako, nikad ga ne kačim, razumeš? Da ušte neće da aktivije. Kako, bre? Thank you.
piše o što posjediš, šta su trebali, ja ne znam gdje su trebali da odvorim. Onaj sve ide i ide, to je počinu tako sve za... Da, da, da. Hajde ti! Sikao da nije bilo. Da, da nije trebao da diše.
sveži, sigurno. Znaš ti kako je noć u ovom? Kako je kod nas? Gledaj ovo. Nemoj odmah, Max, nemoj odmah. Šta si igraš, bre? Dečko, bre, ovo, zbilji se, bre, alo, bre. Isprati, ispratio! Alo, bre! Ja mu se izvinjavaš uopšte. Ne. Ne, Vuj ostao povučen pozadi, ne sa otišao na onu stranu. Ne razumem, ne kreću se Vuj. Gde si ti, Filipe, to šutno? Ne, lepo igraju u polju.
se i tamo ima, baš i nešto za uspavat, to je visoko nogu. Nemate ni ovo, ni ono. Dobro, probudite se, bre ljudi. Thank you.
loše da startuju, ne razumijem uopšte. Ne, video, ne, video je da je Goman izašao, razumeš, nego je slabo uhvatio. Evo je direktno na gol. Ajde Joko, ajde Joko! Ništa. A nema. Pokloni se! A, da, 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 ona je, da, kako, kako beše. Ne, ne, ona je kratko šiša, mislim. Da, da, kako? Ne znam od kako. Sam. Ja, Filip igra. Da praviš. Isprati. Ora,
Ma nemojte, te sa petama, čuda. To je normalno, na 25 metara od gola, da ti tako... Onda je trebalo jače pa da lobuje golman. Koliko minuta? 32. Bre, sudija više, bre, teraj se, bre, u pičku materinu, bre, više. Šta ti je, bre? Jebote, bo. Ma nemoj da mu ne da žuti možda. Koji? A vodi ga kući kad je odličan, je. Svi kako skočio na njega. Hoće da ga bije, bre. Evo ga, jo! Šteta je. Pa dobro, ušao mu, sve je bilo... Bio bi lep gol, šteta. Sve je lep. Udario se u ruku. Daj bre više, dokle će s rukama bre, rukama sleđa i rukama sleđa.
Ne bi trebalo, ajde. Čarape, debele, nije se pokrio, usput pre, posle ručka pokrio uz vino malo kisele vode, a ne pije kiselu i promoku. Bravo, Klavi, bravo, Čiki! Evo, dobar dan. Dobar dan. Rekla, dobar dan. Nika Vladi. Nika Vladi. Lutko malo. Vidi kakva si slatka.
Boža igra! Šutirati je da te dobije gol svaka puta. Evo gol.